Dragi gledalci, vi gledate Bajramski program Televizije Connect i Media Takt. Znamo svi da kad se dolazi od Bajrama, uglavnom razgovaramo o tome kakvi su Bajrami bili nekad. Kako se to nekad bajramovalo? Ko je sve to išao od Bajrama? Sjetimo se i onih koji su preselili, razgovaramo o onima koji su živi, koji žive negdje daleko, koji dolaze samo kada su Bajrami. Puno je tih priča koje jednostavno teku i kada se razgovara o takvim tim nekim temama, vrlo brzo prolazi vrijeme. Upravo o toj temi kakvi su nekad Bajrami bili i koliko se sve promijenilo posljednjih godina razgovaram sa mojom posebnom gošćom, sa Hedijom Brunčević. Dobro nam došli. Hvala. Hvala, milo mi je što ste me zvali. I čestitam Bajram svima, muslimanima i muslimankama, da ga u rahatluku provedu i sa svim svojim. Amin. Hvala puno. I vašoj porodici također isto želim. Amin, Jarab. Kako ste? Dobro, hvala. Dobro. Ramazanski dani su prošli. Hvala Bogu, sve je u redu bilo. Posteli smo, klanjali, tevatnelište smo. Mnogo je fino bilo. I brzo, Ramazan je mnogo poseban, je mjesec i sve to. Ali je tempo života brz, pa opet, ali sve hvala Bogu kao najbolje. Ja kad bi god došla kod vas, vi imate jedan veliki tespih. Sa koliko zrnaca? Sa 500 zrnaca. Tu učim kelimi tehvit, onda se levate i sve. Kelimi tehvit nije tim uči čaj luka i do 27. noći, evo ovog Ramazana sam dva puta učinila kelimi tehvit po 90.000. Sad neko je samo učila ila hilela na duruđeku Muhamedu Resulula. Ja na svakom zrnu učim la ila hilela Muhamedu Resulula. I to se zanijeti za nešto? To se zanijeti, ima dva rekajeta se na film namaza klanja i imaš koje dove treba da preučiš sve, te spi i na kraju svaki dan, jer ne možeš nekad 500, nekad 1000, a kad prekineš to i počneš ponovo da učiš, onda na prvom zrnu treba da rekneš falen enemu i da nastaviš la ilaha illallah Muhammedu Resulu. Od koga ste vi to naučili? Pa mene je i deda bio hođa, a i gde sam udata. Svekar mi je bio efendija, Ahmed Brunčević, i dugo godina je, 35 godina je bio u Arab džamiju imam. I tako je to, uvek smo ti učili, i mladi, i stari, i sve. Znači, od tad to od kreće? Kod nas kreće. Nas nije interesovao ni komunizam, jer nismo, hvala Bogu, imali, nismo radili u nekom odnosu radno, da smo morali da prekidamo i sve. Naša su deca išla i u Mejtep sve vreme i u Mejtep i učilo se. Čak mi je svekarala rahmetele, pa bi harfove nas učio, onda bi uzao od lesonita jednu tablu i pre trto crnom bojom, a uzao kredu belu i onda bi nam harfove. Svi bi po ručku seli i neveste i ovi i seli i on, a svekrva kaže učiš od srede do petka, nisu se makli, a mi svi ono mladi, pa nas baš imamo mnogo drugih stvari nego harfove da učimo. Ali stvarno... Ali nije odustajao? Ne, nije odustajao. On je išao i po selima i sve da uči, a nas posebno. I eto, to je urodilo plodom? Urodilo je plodom. Ja sam, na primjer, morala svako veče, pošto sam kao najbolja čitala, onda bi se svi oni pokupili i prevod Kur'ana, to se morao, ja sam naglas čitala, da bi oni svi bili... I to se slušalo po 2 sata, to se moralo posle svake večere. Eto, znači to je bilo i van Ramazana. I van Ramazana. Nekako, kada to pričate, mi smo kroz cijeli Ramazan provodili tu rečanicu kako da Ramazan bude i nakon Ramazana, a kad vi to pričate uz te dobre ljude koji su konstantno bili u zikru, koji su konstantno bili u namazu, oni kao da su živjeli taj Ramazan i posle Ramazana i prenosili taj osjećaj. I prenosili su taj osjećaj, pogotovo moj svekar, kažem, to je bio čovjek da se deči ne pomene. On je sve hteo to,
tako je bio u ilmu, ja ne znam da mu je ikad na nas prošao. Jedino ovaj, kad je trebala peče da se skine, on je toliko, on nije hteo taj dokument da potpiše, on je zdrav otišao u Prištinu da se operiše. A posle je ljutu muku vidio, 2 meseca on, zagnojila mu je ta rana, pa samo da ne bi potpisao da se makne Feređ. Eto, toliko je njegov ubeđenje bilo. To je bio stvarno čovek iz punih usta. Eto, dotakli smo se tog dijela Ramazana, kako ste ga vi proveli, kako ste ga provodili ranije u tom društvu i svekra i tih nekih ranijih događaja. Ali kako ste provodili Ramazan kao dijete u toj kući kao dijete? Kao dijete, isto je kod mene odakle sam rodom, stvarno se to poštovalo i ja kažem, ja ne pamtim... To je porodica Dražanin. Dražanin. Ja ne pamtim kad sam počela da, mislim, ne samo ja, nego i sestre i braća, ja sve kad su počeli, uopšte se ne sećam kad smo počeli da postim. To se tako radovalo tom Ramazanu, a mi deca, pa bova mi ovi mlađi što su bili, pa bi do 12, 1... posti, pa posle majka bi rekla, ti uzmi malo jedi, ja ću ti to sašit odmah, slobodno, nebo, jer stvarno smo mnogo mali počeli i mnogo je bolje i bilo. Ramazani, nego sad ja kažem, tempo života mnogo brz. A ono, ne. Radilo se, na primjer, mene je otac radio u banci, on bi od 7 do 1:30 ili 2 dođi, a prije Ramazana ruča, on legne 2-3, imalo se vremena, to su bili i poseci, izutra kafe i pokupi se žene na kafe i sve, ali Ramazan je poseban bio. Ljudi bi pred akšam otidni u džamiju, a mi deca čekamo prvo prije pred džamiju, čeka jer nije imalo ni zvučnika, ni ovo ništa, nego čekaš, hođe, on ponekad poviri mi, hajde, hođe, gladni. On se vrati ponovno. Po 1, 2, 3 put, dok mu dođe vreme da preuči, onda bi počeo da uči i mi se samo razderi po cijeloj ulici, jer akšan, juftar, juftar bi vikali, a prije to, prije nego, mislim, sad ne može to, imali smo svakat prvo mali juftar. Bile su čahice, uzmeš po 1 čahicu, hurmu, normalno sa hurmom se uvek, i hurmu, i malo sira, one čahice, onda bi se žene digle koja hoće da klanja, koja izmakni se, čekamo sad da se postavi juftar više. I tako da bi se tačno odmorili, oni bi umeđu vremenu kafu popili i posle bi šelite se najeli, ali nikad se nismo prejedali. To bi nam rekao i moj otac i evo vamo posle, kaže, kad ti je najslađe, treba da se digneš. I tako je bilo. I tako je bilo i nama nikad nije smetalo. Jer posle, kažem ti sa akšama, što te juftariš akšam i onda odmah su ideš na teravije i to. Nama je blizu bilo onda Lejlek džamije, pošto sam se ovde udala, Pašina džamije je bila blizu, tako da smo uvijek išli u džamiju na teravije. I ko deca i ko sve. Eto, vaš praded je bio imam u džamiji koja više ne postoji. Ne postoji onda gde je novi dom. Između kulturnog centra i kuće Čavića. Kuća Čavića, tu je bila džamija. Jedna žalosna vrba je bila velika, tu je bio i vakuf. Tu su bile vakufske, ona se srušila. I to je bilo sve tu? Sve u tom sklopu. U tom kompleksu. U sklopu tu je bilo. Vi niste zatekli vašeg pradeda? Nisam. On je posle 5 meseci kad sam se ja rodila preselio. Ali vam je on dao ime? Ime mi je dao, pošto sam ja bila treća devojka u moje majke. Oni su se valjda iznervirali i iskidali što sam treća. A on je rekao, ne, nemojte. Ja ću da i dam ime Hedija, dar od Boga, i kaže, blago si ga onoj majci koja 3 čerke izmivi normalno na pravom putu. Eto, koliko je tada imao lijep pogled. Uglavnom se i danas, nažalost, imaju ti neki da je preče da se rodi muško, iako to nije u našoj moći, ali Allah daje, nismo mi. Allah daje i sve. A eto, kako je on i tada razmišljao otvorenog uma i kazao da ste vi poklon. Pa evo, on je, kažem, 47.
preselio, a moja hala, njegova ćerka, ona je bila prva učiteljica Čilimarske škole. Znači, bio je prosvetan da može žensko da se školuje. Ta put nije bilo uopšte žensko. Mazlum Hanuma i hala Đavida Dražanin, one su prve učiteljice Čilimarske škole bile. Eto, koliko je važno to, jer nije bio tak, mislim, patrijalno ono da je stegnut i nešto, nego je stvarno bio kao za žensko, kao za muško. Vrlo važno, zaista. I to nekako oslobađa. Normalno. Drugačija atmosfera onda kući, yes, drugačija yes. Deca su srećnija, svi su srećniji kad je takva atmosfera. Vi se onda udajete vrlo mladi. Sa koliko godina? Sa 15 i pol godina. Sa 15 i pol godina. Iz svoje kuće idete u Brunčevsku kuću. I kako onda posle, sećate se vašeg prvog Ramazana u Brunčevskoj kući? Kako ne, sećam kako se. Kako je bilo? Pa dobro, normalno svekar i svekrva i imala sam devera i dve zave su tu bile. Treća je bila udata, pošto je najstarija bila. I to je bilo, znači za iftar se sprema normalno uvek po dva, tri jela. A za sufur se nije znalo drugo, samo pita sa mesom. 30 godina sam ja mjesila svaku noć 30 pita samo sa mesom. I to nisi ti smeo, nisi smeo, nisam ja imala neku, nego nisi mogao da ispečeš, a nije da bi kosa žena ispeču pa stavu u šerpu ili podgriju. Ne, sve vreme ja nisam, do sabaha ne bi spavali Ramazana. Onda se ispeče pita i još je pita u špored, bio da li električni, da li na drva, zavisi kako je, da li je zima, da li je, onda podižeš roblje i stavljaš pitu. Mnogo su voleli pitu vrelu da jedu. A pazi, imali ste 15 i pol godina. 15 i pol godina. Jeste vi znali ta jela od kuće ili ste tu ne, naučili? Ne, ta svekrva mi je mjesila u prvom početku, nisam znala šta ima. Što, mnogo ste mladi bili. Osmi razred sam završila i dva dana učiteljice. I posle sam se, on je došao iz vojske, je bio mi muž, Alara Metelj. Da mu da Bog, Dženet. Amin. Nazim Brunčević. Yes. Prvi krojač odijela u Novom Pazaru. I vi ste se upoznali kako? Da ne pričam. Dobro, sreli smo se, on je odmah rekao hoćeš da sam, ja nisam uopšte, mislim, mlada sam bila, nisam mogla ja ni da razmišljam o ničemu. Uglavnom, on je poslao ljude, isprosili su me. To je tako bilo nekad. To je tako bilo nekad. I vi ste pristali, udali ste se. Pa normalno, čim sam, što sam, ja se kažem, mnogo sam mlada bila, ja sam ga samo videla visokog i lijepog. A kakav će mi život biti, nisam. Normalno to je, hvala. I hvala Bogu, stvarno sam život imala. Kako sam sama htjela. Ali eto, sad ste mlada nana i pranana. Koliko imate unuka, koliko praunuka? Ja imam 10 unučadi i 17 praunuka. Eto, to je nekako blagodat kako tog ne, ranog kako udavanja. Ne, normalno. I hvala Bogu, evo sad, uvijek prvog dana Bajrama, oni odu, ljudi odu u džamiju, klanjaju Bajram i to je sve posljed kod mene dođu i unučati, pravunučati, sinovi, sve se tu pokupu, onda se doručkuje ko kafu, ko čaj, uglavnom posljed od mene idu na groblje. I to je uvijek tako bilo i dan danas. Eto, svi oni dođu? Svi oni dođu. Svi. Prelijepo, znači svi su za jednom sofrom. Sve, uglavnom Bajram. Ne moš u sobu nema mjesta gdje to srne. Ali hvala Bogu, prezadovoljan sam sarno i sa sinovima i sa snahama i sa svim. Eto, prelijepo. Sećate li se možda kao dijete tih Bajrama, šta vas je radovalo za Bajram, kad bi nastupio Bajram kao nas dijete? Nas bi najviše radovalo, uvijek smo mi imali nove haljine ili suknje, zavisi od garderobe. Ovako nešto je. Ali nam nikad ne bi dali
dok ne ručamo da to obučujemo. Aha. I mi ne možemo da čekamo ni ručak, nas uopšte decu ne interes, samo da se obučujemo, da izađemo na ulicu, da vidu nas kako, da smo se nešto prinovili. Jer ta put nije imalo toliko ni garderobe, ti si para imao, ali nisi imao šta da kupiš. Ja se sjećam dobro, mene je otac, kažem, službenik bio u banci, on bi ovde imao od tatiske, mislim sad, to je kragne dovden bila, to je bilo i manžetne, a ovamo je bes bio, jer nije imalo da se kupi. Sjećam se, od vune sukno bi zatkali, to su bili pantalone i sako i sve. Tad nije bilo ni mašina za veš, ni... Ništa, ništa. Ni... To bi se znalo, majka bi, koji decu u nedelju posle podne okupa, u ponedeljak se ceo dan pere veš, jer su bile lubica, korito, onda bi me ona spremila uvečer ili šerpu pasulja, ili pitu mjesila, da bi imala šta da mi jedemo, jer je ona tu prvo bijeli veš s ono lubicu otkuhava, onda se fatio na voda, pa se više šarenoga, a šareno potopi, bila su limena korita velika, potopiš u hladnu vodu i posle jedno po jedno da ne pusti onu boju. Uglavnom, znao se ponedeljak i četvrtak, mi smo mnogo to vodili računa i dan danas to vodim računa. Ona je svaki dan Boži. Ali je valjda ta naša zemlja naučila, to nema nigde ni u Kur'anu, ni u jednom kitabu, da ti nema. Ali mi smo to znali. Četvrtak i ponedeljak pranje veša. Naprimjer, subotom nikad ne bi nokte osekli. A utorkom? Utorkom već. Uopšte ne bi, čak utorkom i petkom nismo zbog učenja i kuna nešto namirevali detaljno. A utorkom nikad ne bi metlo marnuli. Tako je nešto i kažem, to je valjda bilo ono, ova rekao, on me ova rekao i valjda je to tako, a, mada to svaki dan je. To neke tradicionalne stvari da, koje i dan danas koje prave ja. Red. Yes. Znači da bi možda nekom olakšali. Yeah. Hajde, ponedeljak i četvrtak, neka tad bude pranje veša, ovi ostali dani da se organizuju za nešto drugo. Da se drugo. Organizuje normalno. I to je neko uspostavljanje reda. Ja. Znači, vi ste se kao dijete najviše radovali tim novim haljinama. Novim haljinama. To bi nam bilo, ja ti kažem, ne daj... A koji, ili bi šili te haljine? Sve bi majka to. Aha, majka. Sve bi majka sašila. Da, si imala 4 sestre i 2 brata. I onda... Kažem, nije imalo u tom vremenu mnogo materijala da se uzme. Ja sećam jedne godine, ona je dimije iz svoje pokvarila velike, koje imaju 12 metara. I sa se 3 sestre su mogle halinu da, a 4. suknju, jer nije imala za 4. I sad majka pita, hajde mi kažite koja će od vas suknju. I mi pogledni, jedna, sad bi svi hajali halinu. Ali stvarno je bilo detinjstvo, nije imalo nikakve ni ljubomore, ni ništa među nama decama i ja vidim sad puno nešto. Ako ja izabra suknju? Ja. Ja sam izabrala, jer sestra iza mene je bila mlađa, a ova starija. Rekao, hajde njih 3 neka uzmu. Prava se hedija, stvarno. Prelijepo. A kad ste se udali, po čemu pamtite prve bajrame? Prve, kod nas, osim sigurno po detaljnom namirivanju. Dobro, to je normalno, namirivanje, spremanje, sve. Ali ovaj, i mene kažem, svekar bio u Arabđamiju, to je od sabaha se dolazilo na bajram. Ti nisi mogao da rekneš 7 ili 8 sati, doći će neko od bajram. Što se klanja bajram u džamiju, taj džemac, zbog baba, oni bi došli svi. To nisi mogao, ti nije imalo mjesta da se sedne. To je sve. Ja, prvo oni dođu iz džamije, pa posle čerke smahala cijela. I to ne može, nego po pola jedni odu tamo, jedni tamo. To je bilo stvarno, ja sad ne znam, ono je bilo, nisi mogao ni da ručaš koliko je narod dolazio. Hvala Bogu, imalo je i rođaka i komšija i sve se to, mnogo se, a sad nema. Sad ako mu ode, ne odeš ti, on neće da ti dođe. To je greška, nažalost. To je greška velika. Treba nekako... Kako ne, kako, to je baš svečano...
to treba obeležiti sve, ali sad se, kažem, tempo života je sad mnogo, ono od isprije nije imalo, više je bilo po, ili u fabriki ili ovamo po preduzeća i sve sa to, već kad bi bilo subota i nedelja bajram, padne ono dva dana bajram, to stvarno nisi mogao, nisi imao vremena da jedeš. A sad je okvala. Mnogo, mnogo je bilo, totalna je razlika prije 30-40 godina i sad. I razlika je sigurno i po tome koliko se sve izgradilo, kako je sve drugačije. Sve drugačije. Ja nekako kad mi vi pričate da ste kao dijete maštali o tome da obučete te nove haljine, ja zamišljam i te ulice drugačije. Sve drugačije. Kako ste i pokazivali, bilo je sigurno i kaldrma. E, nije, sve. Kaldrma, to je jedino na centar i mala kocka. Ovaj sad 28. novembra. To je sve, sve ovamo kaldrma bila, pa već kad bi gali deca lopte, pa udari, bile su krpene lopte, pa udari, pa sve krv po nogama i sve, ali sve je to bilo radost. Naprimjer, svaka pekara je ima, svaka ulica je imala pekaru, svaki sokak, mi smo imali, na vrhu ulice je bio Ahmetage i jedan Čkarafo, a dole u Čukovac je bio jedan Suljo. I to bi, mi bi sve otišli, pa, na primjer, džuveč i ponešto ponesi i sad čekamo da sufur odeš te u, sve igraš se onu da, ali to je bilo sve ko brat i sestra. To su ulice, Dolni Čukovac i Gornji Čukovac, pa se pokupi, pa, a svaka kuća od 60 pa nadalje imala. Eto, to je stvarno bilo. I kažem, to je bilo, stvarno je uživa, ali sve su bile bašte. Mm-hmm. Prvi jedan red kuća, a dole sve bašte i to, i imala si gde da se poigraš, a sad od kola nemaš gde, a i ovi telefoni i ovoj, sastavi se dvoje, on gleda telefone, gleda tebe što si, da pregovorimo nešto. Što je velika šta? Šteta velika, i za decu, i za šta, kako god hoćete. Šta je ono što sad, na primjer, volite za, kod bajrama? Jel volite to što vam se svi okupe tog prvog volim dana? To mnogo volim, pokupuju se svi, hvala Bogu, sad, dok sam ja živa, šta će biti posle, ne mogu da garantujem ništa, ali stvarno se radujem to, ono, jer zadnja noć Ramazana, pa neispavana si Ramazan, jer što ja vićem samo malo nesmiran. Zbog učenja, zbog, jer po cijelu noć treba i badet. Hoćeš da iskoristiš svaki trenutak i to. I onda izutra treba da se digneš na saba. Uvečer hoćeš da očistiš, da ispeglaš, da ono sve za tom roblju, jer to sve oblaču, nova odela i ono, sve novo da bi otišli u džamiju. I sad klanjaju tamo, kažem, saba, pa posle čekaju sat vremena, pa bajram. E sad mi je milo, znam da će svi da dođu onda. Pa, na primjer, ja kažem, isprijenstvo, digla bi se ja na saba i više ne bi legla. Zamijesila bi pogaću, šta ćeš za doručak, jer uvek je imalo kod nas veliko roblje. A sad joj, hvala Bogu, dođu po jednu kesu čevata, ako bure, ko to, i imaju i da jedu. A ono je bilo mnogo, mnogo lepše. Onda odmah po sofru postaviš, oni gledaju i posle što jedu, popiju kafu i to i odu na groblje. Ali zadovoljna sam sad s ovim vremenom što mi se svi pokupuju i što, hvala Bogu, sve još ima to. I svi su u pazaru, jel? Svi su u pazaru, nikog nemam na stranu. Od ove najstarije čerke mi je sin u Nemačku, ali većinom i on dođe krajem Ramazana, te kažem ti, uvek se pokupimo svi. I to je stvarno blagodat. To, kako ne. Rijetkost je to. Rijetkost, rijetkost. Jer, kažem, ne znam, mnogo je, mnogo se svijet promijenio. Ti imaš braću koju ne razgovaraju. Imaš majka i sin, kaže, ne razgovaram s majkom. Mene to uopšte nije jasno, da li je to do domaćeg vaspitanja, da li je neka ljubomora u narod, ne znam šta je, ne znam. Mi stvarno, ja baš sećam, skoro smo bili, muž mi je bio živ, ala rahmeten, pa otišli na svadbu i bio mu brat ovaj Muhammed i moje jetro i mi seli, smijemo se, kad jedan prilazi, kaže, što mi je milo što ovako braća razgovaraju, to je rijetko slučaj danas da se vidi. Mi se samo pogledali smo, ja kažem, evo jetro, ja imam oko 35
25 godina tu, ja stvarno nikad riječ nisam imala i dan danas i devojke mi se slažu i sinovi, sve, sve, ja tu jetrvu uopšte ne mogu da shvatim da je jetrva, ko sestra mi. Eto tako, mislim, imam je tu. A šta je uticalo na to? Je li to vaspitanje kod vas kući? Ja to mislim da je samo domaće vaspitanje. Samo domaće. Jer ti treba da znaš što ne bi mogla sebi da priuštiš i što tebe smeta, da to ne možeš nikom ni da... I to, i mislim da je to, ne znam, samo domaće vaspitanje. Ovo sad, sve naopako, pa i to. A šteta je, kratko živimo. Da, to je ono, treba ostaviti dobro iza sebe. To je ono. Treba ostaviti dobro iza sebe i nekako treba provesti najlepše moguće ove trenutke dok smo ovdje. Evo ja imam dvije zavi u Skoplju, da te ja ponekad što kaže jedna mi od zavi, kaže snaho najvolim ti kad me zoveš, ti kažeš aman devojke, Ramazan prođe, vi ne dođo ste. Jer mislim, tako smo stvarno se mnogo volimo i nešto jedno drugom hatar vozimo. Nije to nešto, ali tako to i one dođu puno puta. Evo, deca im dolazu, evo sad su mi oba dvije čerke u Sarajevo, kod baš od Zavine čerke. Zvahi, hajde, Ramazan je, otići ćemo u Begovu džamiju, otići ćemo prošetati, evo baš noću ste ravije klanjali u Begovu džamiju. Mislite za vrijeme Ramazana? Za vrijeme Ramazana. Aha. Prelijepo. I to, te odnose stvarno sve treba čuvati. I nekako dok to sve pričate sad, bajramski se živi kad se tako živi. Nasmijano vedro. Kod vas sve. Uvijek šala neka šala. Nema sad. Ne. Imali nekih zanimljivih trenutaka da se sećate, na primjer, da su se desili za vrijeme Bajrama ili Ramazana, da je onako bilo šaljivo, da je bilo... Pa dobro, uvijek ima ponešto. Moja svekrva je volela treći dan ili drugi dan Bajrama, po 6 dana ovih od Ramazana, ševala da i... Te zime, bila je zima, januar, mjesec, pao snijeg i ona kaže, no, danas neće niko doći da zanijetim. A uvijek bi se moj svekar ljutio, ne treba za vreme Bajrama ta 3 dana da se posti, nego postijen. Ali ona, valjda, organizam i to nema nekog posla i volela je uvijek drugi ili treći dan zanijetila tiše. I ona je ono po sabahu legla. U tome je došao čovjek od Bajrama. I sad ona je zaključala vrata, ko je otvorio, ne znam. I kaže, ja ispod jorgana, čovjek više glave sedi. To smo se dugo vremena smijali. Kaže, niti mogu da se dignem. Ja kaže, samo povuko još jorgan gore. Da produžim, da spavam. I malo je to uvijek tako. I sigurno je bilo smijeha da, i na posecima i razgovora. Ili bilo pjesme? Hvala i pjesme i svega dok je ono mlađin. Pa to, dok ste mlađi. Dok normalno je, to bi se pokupili. Imalo je 2-3 familije, mi koje smo se držali. Verujte, ponekad bi došli, uspavaš decu i sve, oni kaže, hajde, ili kod nas, ili kod... Izutra bi do 5 mi osamnuli. Priča, smije, šala... Ja kažem, uopšte nije imalo ljubomore neke, nego to je sve se smatralo kao rođaci. A to je ulica druga i mislim, drugo prezime i sve, ali tako je bilo taj lezet između nas. I evo i dan danas, ja sam prešao u Čukovac 8. mart, 30 nešto godina, veruješ da mi još dolazu odavde komšike da me posećuju. I čerke smo. I pričate li kako pričamo, je to bilo? Pa, poslije pričamo kako smo se posetak. Ta jedne godine je pao snijeg i mi otiš, svoj bor nije imalo veliko kola i ovog sam bila nevesta i to. I popeli se mi na vrh gore svoj bora. I sad ko na sanje. Pusti se, ali to je sve bilo bezazljeno da nije neko, mislim, to, nas 7-8 žena. A od jedne je muž bio šofer i bio je na teren. I sad kako se mi spustamo, on dolazi spustamo.
I na most onda kaže, šta je ovo? Sve kažem, to smije i mnogo nam je bilo lijepo. I detinjstvo, i mladost, i sve. A sad stvarno nema ni detinjstva, ni ništa. Ali eto, govorite i mladost i detinjstvo, iako je vaša i mladost i detinjstvo bila prožeta tim nekim komunizmom koji je bio težak za one koji su bili u vjeri. Dosta ima tih priča da... Da, da. Naprimjer, sećam se priče vašeg supruga da ga je neko pritiskao u preduzeću, jeli, da ne smije postiti. Ne smije postiti, teo je da ga juftari sa bombonom, on nije hteo i onda je odmah dobio otkaz, ali nije dobio otkaz da je zbog Ramazana, nego kao višak radne snage. Uh-huh. A tek se bio zaposlio, nije imao 13 mjeseci kako je radio uh-huh. u konfekciji. Eto. Ali to su sve naši ljudi. Uh-huh. Naši ljudi, mislim, prouzrokovali to, jer nisi smeo ta put, ni da postiš. Ja znam, majka bi nas dizala na sufor, a sve bi stavljala one debele zavese da ne vidi neko da svetlo gori, jer je, mislili su da je moj otac komunista, on nikad nije bio komunista. Ali pošto je bio sekretar Narodne banke, oni su mislili, sad on je, ne. Ja ti kažem, mi smo išli i u Mejtep i klanjali i postavili, nikad nismo uopšte. Ali pazite, eto, vi ste bili udati tad za supruga kad je on izgubio posao. Yes. I nije se bojao što je izgubio posao. On je bar i rekao, kaže, hvala dragom Allahu, ja da dajem veru za večeru, ne pada mi na pamet, a nisam uftačan. I odmah je posle 3-4 mjeseca otvorio radnju na sebe. Odela je šio i to, i Bogu šuću što je bilo tako. Svaki žen po jedan hajr. Da je ostao u konfekciju, ne pita. Mislim, male plate, pa posebno na devalvacije, pa na zatvaranje, pa konfekcije i sve. Eto, ovo, to mu bude sebe, da on bude prvi krojač u dio. Prvi krojač, da. I da nakon toga bude izuzetno popularno, vi ste stvarno imali posle. I poslevala i... Veliku potražnju. Jeste, potražnju, i on je posle prešao na džins, pa neki kantat, pa sve smo šili, ali stvarno smo, jesmo radili svi familijarno. I vi ste, jeli, radili u fabriku. Da, kako ne. Ali opet, sve nam je bilo lijepo, sve ono je mladost, ludost, decu, sve to, sad već ne bi mogla, ali kaput je sve bilo to ispravno. I hvala Bogu, ostavio mi je i deci i mene i penziju i sve. I nema jutro što se ne zahvaljujem Allahu, Dželešanu, Panjem. Eto. Razgovarali smo o Ramazanima nekad, o Bajramima, napravili smo tu neku paralelu kako je nekad, kako je danas. Vi u svakom vremenu uživate, vama je lijepo i tad bilo i sad vam je. Eto, kad nekako pogledate i tad i sad, šta je ono što bi od tih nekad Ramazana i Bajrama uzeli i stavili u ove sad Bajrame i Ramazane da vam budu onako potpuni? Pa, znate šta, ja kažem, nismo mi od sabaha sedeli koliko bi naroda dolazilo. To su sve bili prijatelji i dostovi, a sad toga nema. I to bi mi jedina želja bila, da se posućujemo, da ta ljubav ostane među narodom. Mm-hmm. Kao neka što je bila. Sad je samo neka ljubomora i nešto. Od prvi Bajrama i Ramazana ti posjeci to je neizmislivo. Nezaboravno je. A sad nema što. Sad se dvoje pokupu, oni uzmu telefon u ruku i oni sa telefonom. Oni ne gledaju jedan drugog, nego na telefon pričaju. I to već nema. Ne znam uopšte da kažem. Ali kažem, veliki je narod dolazio, hvala svakom. Ono su bili prijatelji, dostovi, komšiluki. Sad, ako mu odeš ti prvi, on će ti doći. Ako čekaš ti onda dođe, onda neće doći, nego ti nisi otišao prvi kod njega. Eto, a to i nije, to ne mogu da razumem. To nije ono što ste vi, na primjer, učili kući. Ne. I sigurno se ljubomora tad nije ni spominjala u tom nekom... To nikom nije ni palo nom. Što je vikala jedna moja stara komšika, nisam znala šta je ta ljubomorna, ni ti živci. Sa sve ova omladina ima nekakve živce i krmke. Sve naduveno. Mi nismo stvarno, i kažem, imali smo i detinjstvo i mladost i sve.
To je sve bilo u sklopu i deca i mlade žene i ljudi, poseci, posijela, a ovo sad ništa. Bašte su velike bile, igrala se deca i ovo sad ništa. Možda je to vaš recept za stalno stanje, jeli, vedrog duha, da se ne bude ljubomoran, da se ne troši vrijeme na te neke, na ta neka negativna razmišljanja. Samo neka svako pomisli na Allaha Dželešanu. Svi smo ovaj prolazni drnjaluk. To je toliko munjevitom brzinom prođe. Pa da imaš, evo ja na primjer imam 77 godina, pa i 80, pa kad tad ja moram opet da umrem. Koje god ih noće. Pa dajte dok smo živi da jedne drugog posećujemo, da jedna ljubav se stvara između nas. A ne mržnja. Jer sve se ostaje. Sve ostavljaš. I ne znam, ja kažem, mene je Bajramski dan tišala, nije kad ti dođu 10 unučadi i 17 pravunučadi, pa više, ima li više radosti? Mi nemamo gde u sobu da sedemo, ali to je sve pokupljeno tude. Hoće da se doručkuje, hoće ko kafu, ko čaj, ko... I za mene je to velika ljubav. Šta je ono što bi poručili tim unucima i pravunucima, ali generalno svoj djeci koja gledaju? Svoj djeci mojoj i celom ehli islamu, da se samo to uopšte ne prekida. Da ostaje ta ljubav, pa i posle moje smrti neka se oni sastavljaju, zna se prvi dan Bajrama, da mora u tu kuću gde su se rodili, gde su se podnivili, da se sastaju i da se jednostavno ljubav između njih da ostane večna. Amin. I neka bude amin, tako. Amin, jarabi. Neki vama hajiri ovaj Bajram. Amin, hvala i vama da Bog da da go zdravlji, rahat luku provedete. Svi, vi i muslimani, svi cijelog svijeta. Hvala vam puno i hvala puno što ste izdvojili vrijeme da dođete. Amin. Dragi gledalci, eto, čuli ste kakvi su to nekad Bajrami bili, ali i prelijepe poruke od naše Nane Hedije Brunčević. Ostanite sa nama, mi nastavljamo dalje sa Bajramskim programom.